Kao što znate, kao što godinama pratite naš rad, Udruženje za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA je već bio imao čast da sarađuje sa ovom školom u vidu radionica neformalnog obrazovanja i ta tradicija se nastavlja. Naročito akcenat interakcije profesora i učenika baš na svim većim događajima je već pokazao kao možda i bolje nego klasična edukacija iz razloga što se učenici mnogo više zainteresuju za određene teme i stvara se određena prisnost između profesora i učenika gde više žele da saslušaju, da razumeju materiju, a i da budu deo nekih događaja. Naime, tako da ovo je još jedan izuzetan događaj iz kog razloga? Svetske dane. Možete bilo kog sugrađana zaustaviti, malobrojni su koji će reći da postoji ovaj dan, postoji onaj dan, postoji. Zašto postoji? Postoji da se glorifikuje nečiji rad, postoji da se skrene pažnja na teme koje prelako prelazimo, koje zanemarujemo. Zato je ovo velika stvar i zato smatram da ove i slične akcije treba da budu što češće jer će na kraju svi ovi đaci ovaj dan zapamtiti, a mene i vas možda i neće.